Od Gigabajta nam na test stiže još jedan interesantan, a ujedno i cenovno pristupačan model. Telefon pod imenom G-Smart Aku A1 pripada nižem segmentu srednje klase i po našem mišljenju poseduje sasvim pristojen hardware za ovu kategoriju. Po ceni od oko 145 evra, koja će mnogima biti i tekako prihvatljiva, on ima jako korektne odlike. Pre svega, ovo je smartfon sa dual SIM podrškom, tako da uz njega možete koristiti dve kartice istog ili različitih operatera. Još jedna zanimljivost je to što posjeduje skoro stok Jelly Bean 4.2.1 verziju Androida. Gigabyte G-Smart Aku A1 ima ekran dijagonale 4.5 inča, čija rezolucija iznosi 854x480 tačaka, koja nudi prihvatljivu oštrinu od 218 piksela po inču. Njegovi uglovi vidljivosti nisu idealni, pošto je ovde reč o TN tipu panela. On svojim kvalitetom svakako ne oduševljava, ali je njegova diagonala ugodna za korišćenje. Četvorojezgarni procesor može na izgled delovati kao velika prednost, ali je ipak reč o starijoj Cortex A7 arhitekturi, čije performanse nisu na nivou novijih procesora. Njegova frekvencija rada iznosi 1.2 GHz, a grafički čip koji ovde prisutan nosi oznaku PowerVR VR SGX 544, i zajedno čine Mediatek MTK6589 čipset. Skladište od 4 GB je dosta skromno, od kojeg vam na raspolaganju ostaje samo 2,5 GB, ali njega ipak možete proširiti microSD karticom. A radna memorija telefona iznosi 1 GB, a senzor zadnje kamere je rezolucije 5 MP sa autofokusom i LED blicem. Više informacija o Gigabyte G-Smart A1 telefonu možete pronaći na sajtu benchmark.rs.